kao i svakog ponedeljka i danas sumiramo sportske rezultate, tako je to negde pred kraj jutarnjeg programa. Jeste, da, kolege iz sportske redakcije, Marko Pulić u studiju Jutarnjeg. Marko, dobro jutro. Dobro nam došao. Krećemo od fudbala, nemamo mnogo vremena, pa ćemo odmah konkretno. Juče je, sinoć je lako završena Liga šampiona, utisci. Pa, utisci su takvi da je Bayern apsolutno zasluženo osvojio Ligu šampiona. Nije imao nijedan poraz tokom čitavog takmičenja i stvarno, onako pravi nemački način je došao do svog šestog trofeja u elitnom takmičenju. Put, da. Tako da, jedna od, mogu slobodno da kažem, najzasluženijih titula u istoriji, kako kupa, tako i Lige šampiona. Nije se očekivalo tako, to jest meč sa malo golova. Negde ljubitelji futbala i oni koji su pratili čitavu ovu sezonsku Ligu šampiona, svi su negde očekivali da će biti pa bar minimum 3 gola s obzirom na to šta su pokazali Paris Saint-Germain i Bayern tokom prethodnih utakmica. Nekako kad se dođe do finala, onda taj sam značaj finala, pa i u ovim okolnostima kada nema navijača, kad su prazne tribine, nekako uvek bude presudan. I onda, ali bilo je šansi dosta, tako da gledali smo u svakom slučaju zanimljivo finale. A zanimljivo finale, evo, Neuer je bio na visini zadatka. Absolutno. I eto, fudbalski analitičari, a to možeš i ti da potvrdiš kao stručnjak u toj oblasti sporta, kažu da eto, Neuer je možda i ta onako možda prevaga koja je donela taj trofej i gol na kraju eto, tom Bayernu i tom trofeju. Naravno. Neuer to već godinama unazad pokazuje kako u Bayernu, tako i u nemačkoj reprezentaciji. On nije samo golman u dosta slučajeva, on čak u nekim situacijama bude pomoćni bek. Da. On je to često pokazivao na primjer na svjetskom prvenstvu 2014. Da. Ali često bude i bek postran. Levi i desni. Da. Na primjer on je to dosta pokazivao na svjetskom prvenstvu 2014. godine kada je Nemačka na veoma sličan način kao Bayern ove sezone došla do titule šampiona sveta. Mm-hmm. Tako da Neuer je svakako jedna od prevaga. Mada tu stvarno bih istakao Lewandowskog koji doduše nije postigao gol, ali on je sa svojih 15 golova ove sezone bio definitivno. Pokazuje klasu. I možda ove godine bi trebalo da bude možda i najbolji igrač na svetu za ovu godinu. Ja znam da bi vi još mogli da pričate o fudbalu, ali hajde se dotaknemo i tenisa. Krenuo je Cincinnati. Tako, Masters, Novak Đoković, Filip Krajinović, danas tako, izlaze na teren, neće biti Federera i Nadala. Da li je, to znači da je pred Novakom lak zadatak? Ne, apsolutno. Drugi su tu teniseri, tu je Dominik Tim koji igra baš protiv Krajinovića. Tu je Aleksandar Zverev, Marin Čilić, tako da neće. Danil Medvedev koji je eliminisao Đokovića prošle godine u polufinalu upravo Cincinnatija, tako da Đoković definitivno neće imati lak put. Samo je bitno da on zaigra, pošto postoje neke spekulacije, povredio je vrat juče, pa nije igrao u dublu sa Krajinovićem, ali trebalo bi već tokom dana, tokom danas bi trebalo da se oporavi, trebalo bi da počne svoje učešće u Cincinnati, to jest na Cincinnati Masters koji se igra u New Yorku. I nadamo se da će imati lagan put do trofeja, a taj put uspeha se možda završava Denveru našeg Nikole Jokića. Da. Negde nismo očekivali da će Denver baš toliko loše da igra. Da, nekako smo se uzdali dosta. Mada, što se tiče Nikola Jokića, lično na nekom svom ličnom nivou pokazuje sasvim dobre partije, ali Denver kao ekipa je u vrlo nezavidnoj situaciji s obzirom da u play-offu gubi 3-1 od Jute, tako da bit će nezgodno. Sa druge strane, Dallas Bobana Marjanovića ima 2-2 sa Los Angeles Clippersima. I da istaknemo tu spektakularnu trojku. Da, definitivno. Luke Dončić je u poslednjem. Možemo kažemo našeg Luke Dončića. Da. Volimo da ga prizvamo. Njih dvojica jako dobro kombinuju, baš evo upravo na nekim nekim kadrovima možemo vidjeti kako njih dvojica dobro sarađuju. Da. Razigrava ga Luka, Boban je dobio... A evo je ta trojka, to je baš trojka. Fenomenalna trojka. I baš taj čuveni njegov step back. I evo koš, da. Tako je. I baš je bilo komentara i na društvenim mrežama trojka iz Slovenije. Da. Čak i Slovenije postigao to. Evo našeg Jokića, da, on je igrao na svom nivou, ali eto, nažalost, cela kompletna njegova ekipa, tačnije ostatak njegovih saigrača, nije baš
bio na zadovoljavajućem nivou. Da. Može li Denver da se izvuče iz ove serije i da završi kao pobednik? Znaš kako, u ovim okolnostima sve je moguće, mislim, posebno u kakvim se okolnostima igra NBA liga, tako da, mada 3-1, trebaju sad tri pobede, ja mislim, teško, ali nije nemoguće. Jel, gledajući Nikolu, jesi stekao utisak da je možda malo eksplozivniji, agilniji u novoj sezoni, eto, svi smo primetili da je dosta radio na svom fizičkom izgledu, poprilično je i smršao i dobio određeno kilogram mišića. Da, tokom pauze je dosta radio na sebi, tako da je dosta i na tom nekom individualnom nivou napredovao, a inače je bio dobar i dosta pohvala je dobio, ne samo od svog trenera, nego od mnogih, pa ga je nedavno i Greg Popović uporedio sa čuvenim Larryjem Birdom. Tako da, Jokić, opet kažem, na nekom ličnom nivou on ima... Ima kontinuitet, a sad vidjet ćemo da li će odgovoriti ekipa. Marko, hvala puno, 10 sati. Moramo da završamo današnji program. Hvala na pozivu. Možemo o Jokiću, ali nadamo se pričat ćemo ako preokrenu seriju i izađu kao pobednici. Hvala puno. Hvala ti, Marko, što si bio naš gost i vama.